Zbog ruske obustave gasa, Bugarskoj i Poljskoj je, da kažem, upaljen alarm u Evropi. Da li treba da se plašimo i da li je Srbija, da li Srbija treba da ima neki svoj, da, krizni plan u slučaju obustave ove i kako će to uticati na nas? Kratko, Evgenija, nemamo puno vremena. Dobro jutro. Dobro jutro, draga Aleksandra. Mogu samo jako kratko da uradim neki paraleli. Prvo je kao cena ruskog gasa za Srbiju sada je 270 dolara. Ja mislim da je svi to mogu da pročitati, ali u trenutku Bugarska koja se zaustavljan gas će ga plaćati po 1100 eura, dolara, izvinjete, po 1200 između toga 1200 dolara. To je, skoro 4 puta razlika. Pošto je Bugarska generalno je već upisana u neprijateljske države Rusije. Naravno, tu u politike same Bugarske očekuju se velike promjene, pošto je narod spreman da izađe i da sada u trenutku premijer koji su nervira bukvalno svaki dan pozivama, jako čudnim pozivama za, ne znam, različite stvari kao što formiranja vojnika Bugarske da idu da ratuju u Ukrajini, kao što da pošaljemo plate svaki mjesec za Ukrajinu, svi po jedne plate kao ponovo za oružje i naoružanje Ukrajine i tako nadalje. Tako da svi očekuju tu Bugarsku promjenu, ozbiljnu promjenu u vladi i nove izbore, prevremeni preizborene naravno i za stranke i za glavenstvene pozicije. Što se tiče Crne Gore Srbije i Bugarske paraleli, vidi se, ja mislim da je svi narod u Srbiji vidi svaki jedan poseban čovjek i svi su zajedno. U trenutku ide ozbiljan rat između ozbiljnih vrednosti, vrednosti Evrope i vrednosti pravoslavnog sveta. Ta demokracija koja su, da kažeš, eto, najavljuju se osnovu, najavljuju se financijama i parama i tako nadalje, tim parama što štampa Amerika, naravno u dolarima koje već 60 trilijarda ima dug Amerika i sad vedno će ga štampati još koliko može to da prođe kod naroda pod toj slikoj demokratiji, koje su u stvari svi vrednosti, znamo kakve, gejevske parade, pa različite, skoro će biti sigurno i nekih još različitih parada, ne znam, koji su neformalni, apsolutno, kao što nacistički, kao što, ne znam, fobije, različitih fobija i tako nadalje, kako da je svaka jedna sloboda kada je nema nikakve granice dovede do moralnog raspada svakog ličnosti. Što se tiče slavenskog sveta, naravno u slavenskom svetu svi mi naučeni i vaspitani da verujemo u jednog Boga. U jednog Boga. Što volimo i komu verujemo. I praštamo. Znači, osnova je ljubav i vera. I to je toliko ogromna razlika u tom vaspitanju i u tim vrednostima, čovječanskim vrednostima, da je ta borba sada u trenutku eskalira i naravno ima bukvalno to hibriden rat tih dvuh sveta, što je slavenski i što je prozapadan evropski, da kažeš.